samoubistvo. Starče, pojedini ljudi ako naiđu na neku veliku teškoću u životu, odmah pomišljaju na samoubistvo. Posredi egoizam, većina samoubica sluša đavola kako im gore da će se ako prekrate sebi život osloboditi unutrašnjeg mučenja koje preživljavaju i pokrenuti egoizmom dižu na sebe ruke. Naprimer, neko počini krađu i kada se razotkrije šta je učinio, on pomišlja, evo sad sam ozloglašen, i umesto da se pokaje, da se smiri i da se ispovedi kako bi se oslobodio od greha, oduzima sebi život. Drugi sebi oduzimaju život jer im je dete paralizovano. Kako baš ja da imam paralizovano dete, gore i padaju očajanje? Ako na njemu same leži odgovornost za to i on to priznaje, neka se onda pokaje. Kakav je smisao prekratiti sebi život i dete ostaviti na ulici? Zar takav čovjek kasnije ne snosi još veću odgovornost? Starče, često čujemo da je neko izvršio samoubistvo jer je imao psihičkih problema. Kada duševni bolesnici izvrše samoubistvo, imaju olakšavajuće okolnosti, jer im je um poremećen. Takvi ljudi opterećuju se i kad ugledaju oblake kako se skupljaju na nebu. A ako uz to u njima vlada i jedan duševni nemir, nebo će im delovati dva put više naoblačeno nego što jeste. Zbog toga se crkva ne moli samo za one ljude koji izvrše samoubistvo, a koji nisu duševni bolesnici, isto kao što to ne čini ni za eretike, već ih prepušta sudu i milosti Božije. Sveštenik ne pominje njihova imena na proskomidiji, niti za njih vadi česticu, jer su oni svojim samoubistvom odbacili i prezirali život, koji je dar Božji. To je kao da su ga bacili u lice Bogu. Međutim, mi treba da se mnogo molimo za one koji su sebi oduzeli život, da dobri Bog nešto učini i za njihovo dobro, jer nama nije poznato šta je moglo da se dogodi te su na sebe digli ruku ili u kakvom su se stanju nalazili u posljednjem trenutku života. Može biti da su se u času ishoda duše pokajali i zatražili oprosta od Boga, da je njihovo pokajanje Bog primio, a dušu im odneo anđeo gospodnji. Čuo sam kako u nekom selu jedna devojčica vodila kozu na pašu. Privezala je kozu na livadi i otišla malo podalje da se igra. U igri se tako sasvim zaboravila, a koza se za to vreme odvezala i pobegla. Tražila je, ali nije je našla, te se vrati bez koze kući. Njen otac strašno se razljuti, istuče je i istera iz kuće. Iđi da tražiš kozu, reče, ako je ne nađeš, bolje se obesi. Sirota devojčica pođe tako da traži kozu. Bližilo se veče, a ona se još ne beše vratila kući. Njeni roditelji, videći da se već smrkava, zabrinuše se i pođoše da traže dete. Tako tražeći je, nađoše obešenu o jedno drvo. Oko vrata je namakla konopac kojim je koza bila vezana i obesila se o drvo. Nesrećna devojčica postupila je tako po savesti. Shvativši doslovno ono što je otac rekao, sahranili su izvan groblja. Crkva je svakako dobro učinila sahranivši je van groblja da bi to poslužilo kao kočnica svima onima koji zbog beznačajnih stvari dižu na sebe ruku. Ali Hristos će učiniti dobro tako što će smestiti u raj.